dobar dan, dobrodošli na ovu konferenciju za medije. Ja sam Snežana Anđelić, član Saveta za selo i poljoprivredu Srpskog pokreta Dveri, takođe supruga Aleksandra Anđelić, predsednika gradskog odbora Srpskog pokreta Dveri u Šapcu i majka maloletnog Veljka Anđelić, koji je jutros osvanuo na flajerima širom našeg grada kao takozvani kriminalac. Ja kao majka sam izuzetno potrešena i zabrinuta za bezbednost moje porodice, jer ovo nije prvi put da nam se nešto ovako dešava. Već protekle dve nedelje imamo veliki pritisak od Srpske napredne stranke na našu političku angažovanost i na našu aktivnost. Ali evo vidite sami šta se dešava, znači sve ovo u maniru Srpske napredne stranke, tako što oni uvek gledaju da budu na udaru, njima je uvek na udaru porodica. Upravo ono što, zašto se Srpski pokret Dveri najviše i zalaže, a to je porodica i jednostavno da ona bude na prvom mestu i članovi te porodice. Ovom prilikom javno bih sad pozvala našeg predsednika Aleksandra Vučića i zamolila da, pošto je on predsednik svih građana ove države, da stane u našu odbranu i da nas zaštiti, jer mi, bez obzira na naše političko opredeljenje, imamo pravo da budemo slobodni i da mislimo drugačije. Takođe bih ga pozvala da osudi ovakav čin da maloletno dete koje je došlo u žižu javnosti, da mu se crta meta i da jednostavno ja kao majka budem prilično zabrinuta za njegovu bezbednost. Sami znamo da je Šabac mali grad i da u poslednjih godinu dana ima velikih pritisaka od lokalnih batinaša i huligana koji su najčešće predvođeni Srpskom naprednom strankom. Zato i kažem da je predsednik Aleksandar Vučić najviše odgovoran za tako nešto, jer smatram da je on ipak dužan da stane u odbranu svih svojih građana. Ja kao majka ću i moj suprug ćemo podneti krivične prijave i neće na ovome stati. Mi ćemo tražiti da se nadležni organi pozabave ovim slučajem i da se sve radi zakonski i legitimno. Hvala.